I evo ljudi, snimamo Geometry Dash. Dash. Samo Dash. Bez vrtla. Da kupim ovu verziju, ne verziju, nego original sam uzeo. Sad možemo da pravimo levele, tako da ćemo napraviti level. Evo prvo da vam pokažem moj eksperiment. Ovo Vlada piše, slučajno sam to napisao. Eto, možemo ovako. Sačekajte. Ništa, i ovako ću. Ne! Dobro, uglavnom i to je kraj. Evo ovako ću da bude. Sad ćemo praviti mi naš level. Tako nemam baš dobre ideje. Sad iz prve kreće. Bukvalno to je to. Tako. Sve umanjiti. Nećemo smanjiti. Nju. Kanal. Znam. Sad smo ovo napravili. Uglavnom ne znam što da napravim. S početak bi mogao da krenem s ovim. Da. Pa tu malo ovako 2. Pa sada ovdje napravim ovako. Stani. Save and play. Dobro. Može tako smo u početak napravio. Dobro. Sada mogu da uzmem ja kada imam ideju ovako save and exit uzmem i iz nekog levela. Ovako tree out. Dobro. Evo to ću napraviti. Upravo što ste vidjeli. Sasvim. Dva na početku, pa ovo, pa ova 2. Dobro. Ovako, pa ovo.
Tako. Ako napišete da kradem ideje, ne kradem ja ideje. Ja pravim level. Kako ja hoću. Tako. Sad tu treba ovo i sad onaj smiley. Ne znam kako se to napravi. Ako čujete nešto iz pozadine, moj brat sluša muziku. Dobro, kod je bitno. Save and exit. Try out. Još jednom ću. Znači sad malo veće i onda onaj mali. Sad onaj malo veći. Recimo ovo. Da, vidio sam da je ovdje onaj krug. Ne, ovo je manji. Evo sad da isprobamo što smo napravili za jednu epizodu. Dobro, ne mogu da... Dobro, evo napravit ću još jednu zamku. Dobro, još jedna zamka.
ovako. Stani, može ovako. Samo što ću izbrisati ovaj. Ne. Ajde ću izbrisati. Znam ko ću napraviti. Sjetio sam se jedno. Dobro. Ovo ću samo... Ovako. Dva. Pa jedan ovaj. Pa na ovome ovaj. A na tom... Eto. Save and play. Ajde sad. I samo da promenimo muziku. Tamo. Sad sam skontao kako se ovo radi. Evo ljudi, to je to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. Ćao!